sve da i opameti. A kako glumim? A ružno što bre, kako Sad zove? ja da se oženim sa Melek, Devran će disteraju i Fatmu, Misliš? mislim. A ko nešto ne Zehra, napravi? ja mislim će Zehra da ostane za Alije. Hoće. Hoće, hoće, to Hoće, redom hoće, piše. zavolat će ga. Lijep, onaj mali, kak je dobar. Kako zove? Kaže, zavolat će ga. Džema. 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 Zavolat će me njega. Alija. Pa Alija. dobro, on sad i ne postupa ono Pa on je što... prešao na njenu stranu sad. Aha. I Viš rekla... napadao še ga nije ukrao sad. Pa nije on, Ona ona bre. bre strvina. Kako se zove i koje bude? Sad ostavio po tebe. Znači, sad ću mu ja napišem na dole pa će da vidim. Čekaj ti mali, ne ovo. Ne idemo to ovako, ide kjecu. A ovo Ne mogu ići za... posle baš. Đubre. Nije. A? Nisam odavno vidio keca. Ma Nema. nemoj. Pa je teromijet, što će sad? Sad nema potrebe dolazi. Kad ti daješ za nje? Zato ti zubi bole. Ti nisi E, normalan. zato ti nema šta, zubi bole i što onda da se ne sad udaš, šta mi fali? bole. Sam da je mala lađa, udala bi se. Znam. Nasukala bi se. Već je treći put da se rani još jedno obre, što ti. Bez tebe se ne isplati, su da za tebe. Umre ovaj babin i ona bi bila ova, sad u Ja dojnici. sam dalje umro, bez sigurno. Kako nije, bre? Ne Bila bi verujem. ti na kolci. Sve mi se nešto čini da je živ još. Žao je, žao je. E, kućić. A počeo plače kad sam A ja njega. bezi, sve suze lepe. Suze idu, evo, i Možda da počeo. sam ga videla skorije, možda bi ja sad, ne znam kak je. Šta mi ti može Ja bi kad ga imaš? natakarila, ova. Ja bi ubio, rekao sam. Volela bi da te sretnem, da te pitan kako ti je. Boli me dupe. Joj, opasno. Jebi me to što kažeš da ga... Što ti je bre, što da se ti verila za nekog, ne bi razmišljala o njemu. Ti si sjebala bre uređaj jebote lebo se jebala. Pa sjebala se. A Radmila krivo. Radmila. A ona je naterala. Ti tražila kako ne reče. Učila. Kako ne reče mi odragu dijete dećeš ona je verena. Ne bi pošli. Ja nisam ni znala. Šta ti je? Šta nisi znala? Da si verena. Ko? A kako? ja trebala to vidjeti. Nisi znala. Ma bre, ne može da budu svi krivi, ti nisi imala. Ja nimala. A sad i ne bi mi išli da ona nije poručila. Ko poručila ne ti znam Dula? Ja. Jeba, Dulu ste te ali ne znam znači. Ja. Ovde zaradiš. Ne bi mi dobro džabe. Nisi ti retardirana žena bila da šta ideš, kaj? Vode me i ja idem. A znam šta je. Ženo Božija, ja ležim, ona naručila, Radmili, ti te kod minjela. Znam, slušala sam. Šta ti je bre? Ti došla i ajde da te očešljam i ajde i ajde ako kupca. Joj, ti naivna, joj. Je, sam Samo veći kad je dolazio i kad kaže ajdemo te sad. Možda sam te volao. A kao, šta si ti njima rekla? Jel se pravila luda da neće ide? Gdje? Odmah krenula. Ma bre, doveli je Dovela mi čekali na viz. Ivović, na viz. A je se pravila, a ne, nije htela, ali se nešto Ko protivio. Ko nije tela, joj, jo. Ja sam čekala bolje da nam Ja s njim nisam govorila, žena, smijem. Na što ne nisam govorila? Ja, glavno, Gde ti pošla onda? A misliš imala... da te nije i on uzeo pa, i... Pa u ne psuda uopšte. Pa ne bi mi nubo. Ali bi bila baba kurviče. Samo kaže hvala Bogu što me taj nije stigao. Pa to je. To, samo hvala Bogu. U tom Bogu. Momentu to nema kontrola. Ja bi tu ubio bi te. Ali Dulu je malo trebao da čvrkne. Koga? Pa nije i on njemu Dulu. A što je Dula kriva? Ti si bre kriva. Šta ti je ona kriva? Znao je onda je Dula kriva. Znam, ali je i Dulu jurio, ne tebe. Nije da, Dulo je našao tamo. Nije kad išao za to. Teo Miodrag ga tražio da pogura kola. To je Miodrag kriv, meni Miodrag nije kriv uopšte. Tražio Miodrag da mi pogura kola, bre. Pogurao bi te on. Kad je Milošiću za sikirče. Sikirče. Ne znam ja, blago dedi, gde je on? On je otišao još jučer, nije se vratio. A ja nisam, mi smo ti zabrali. Ti si treba se zoveš Miloš. Beži tamo, jebo. A Belja, jadano. Belja je najebo, plašio se jadan ni kriv ni dušan. Da. On je grdio Dulu, šta će. Deda da je znao, deda ne bi dao paje. Nego ne imao pojma. A nije znao da koga će da vrati. Čovjek kaže, vidim ja da se nešto... E, ali oni pitali dedu gde je Pavla Ciganina na kuće. Nije Pavla, nego Čede. Čede, deda Pavla, gde Čede Ciganina kuća. Prošli, ali nisu znali da to je njen deda. On ode preko puta u Jaruzi čuvu.
A Dane ide u Danilovim čizmama. Joj, crni Dane, jako da ga sad gledam. On išao... Ne može, ja vam ide, on ležao tri dana. Znaš, vi sa obići pored naše kuće koje smo i po životini. Do životine. A kiš, blato. Blato. A kubašnica oplivala, ne mogu prijeđen preko mosta. Dosta. Snima. Sve sam snimio. Ja!